Na deonici od naplatne rampe Sremska Mitrovica do nadvožnjaka kod Martinaca na autoputu E70 saobraćaj se odvija izmenjeno, kako saopštavaju iz Puteva Srbije. Autoput E70 od petlje Kuzmin do petlje Sremska Mitrovica u smeru granični prelaz Batrovci-Beograd, radovi na sanaciji oštećenog kolovoza. Tokom izvođenja radova, saobraćaj iz pravca graničnog prelaza Batrovci ka Beogradu bit će preusmeren preko postojećih službenih prolaza na dvosmerno odvijanje na pravcu Beograd granični prelaz Batrovci. S obzirom da je letnja sezona počela, primetan je povećan broj vozila na autoputu. Vrlo često putujem, s obzirom da je moj posao komercijaliste, dosta puta su tu dosta situacije, dosta se čeka. Baš zbog toga, ali dobro, mora se raditi, put se mora. Zimi se ne može raditi, ali leti se mora. Zatvore dve trake, samo ide s jednom trakom dve suprotne strane. Pa potrebni su da se upravi put, pošto je bio baš loš. Pa možda uspori, ali ne smeta. Kad je za dobrobit celog društva, neka uspori. Bez obzira na radove, savjetuje se oprezna vožnja zbog visokih temperatura. Zbog aktualnih radova koji se ovog leta izvode na autoputu E70, svim vozačima se savjetuje pažljiva i oprezna vožnja. Za Sremsku televiziju, Nataša Stojaković.